I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Evo nas u još jednom videu. Dakle, danas nije pecanje, sutra ide. Danas ćemo naređivati sve moje štapove, znači sve ćemo, pošto na prošlom pecanju mi se popitala većina, imam još štapova hrpu za narediti. Tako da danas ćemo vam pokazati sisteme koje koristimo, koje štapove imam. Na prošlom videu je neko upitao koji štap koristim, koji sam koristio na dubinskom pecanju, tako da i to ću reći, nisam sad siguran, tako da eto, idem sad po štapove, pa se vidimo. Evo je torba, u njoj su tri štapa i neki sitniji pribor unutra, ona mala olova ili kvarci možda, tako da eto, tu ću stavljati, naslanjati. Donio sam prvo ove kutije kojima se nalazi naš pribor, imate video šta se sve nalazi u njima, tako da. Evo su svi štapovi popitljano. Prašnjavo, naravno uzet ću neku staru krpu prebrisat prije naređivanja, tako da da. Ostali su mi još par motalice i plovaka za štukare tamo, tako da ću se vratit po njih. Eto, donio sam sve što imam, čekamo Marija, idem samo po tu neku staru krpu, kantu s vodom, pa ću prebrisati to malo, tako da eto, nova godina je prošla, moramo se malo pripremiti, tako da da. Čekamo Marija. Znači evo, došao nam je Mario. Prvo što ćemo napraviti je razvrstati ove kutije i sve to. Znači, donio sam kantu s vodom, bacit ćemo sva olova unutra da se malo pročiste, pošto su i ona prašnjava i sve to. Kutiju isto malo pročistit, oprat. I onda raslagati sve redom od 20 do 50-60 grama olova, plovci, stoje di su i stavu. Sve ti kutiju ovdje. Dovuci tu. Znači ovo, ima svakakvih olova. To se, kako se kutija nosi do pecanja, ili tako nešto. To se sve pobrka. Izvrti se. Imamo i crvi tu još od neki dan. Da. Živi smo. Imamo i ampulicu. To nam ostalo od noćnog. Imaš i tu sad. Ma zove to samo stavit. Imaš ti nožić? Ja, kod sebe. U neku ti. Ja ne znam gdje su naši ružici iz kutije. Imamo dosta hranilica, olova. I bubar. To moje bubar? Da. Pa još, to si dobio od... Kuma. Imamo nekih
neki faks 0,45. Sanovica možda 30 grama. Je, 30 grama. Feeder, Falcon. Falcon feeder, 30 grama. Ja mislim Davidova. Moja. Tvoja? Da. Te hranilice su mi baš dobre za feeder. Na te smo. Želja mi je kupiti eto feeder, tako da skupljat ću si za feeder. I naravno kupit ću si par ovakve hranilice. Evo mogli ste vidjeti u prošlom videu, bili smo na Dunavu. Pecali smo na te hranilice. Tako zvane To je to od olova. Ovdje imamo plojke, vadilicu. Nije sve to od olova. Ima još i kod mene, a ima i tu još. Puno kovačke. Kovačke, jesam. I tvoji su tu. Idemo sad posložiti sve stvari. Idemo sad posložiti stvari. Pa vam se javimo. Pa se javimo kad posložimo. Neko je pitao koji štap koristim na pecanju. Koristim štap 3 fibre. Znači, dosta dobar štap, izdržljiv, savjetljiv. Mašinica je, nisam siguran koja. Ali eto, uglavnom dobar štap. Različite su mašinice. Na dva štapa su iste, samo na jednom različite. E, Pro mašina je ova. Sad ne znamo jel ta ima drugu ili... Evo, pogledajte. Da, ova ima istu. Koji pogledajte drugi? Kako su štapovi prašnjavi, dakle morat ću ih proći malo krpom, ali to je čas posla. Mi idemo sad to sve rastaviti i nastaviti raditi. Evo, to su svi štapovi, ovo je Marijov, ova dva, da, ta dva su Marijova, ovo sve ostalo je moje, to ćemo sada prebrisat i naredit. Imam još jednu mašinicu u kući, mi je ostala, još nekog sitnog pribora imam u kući, da, tako da sad ću otići po to. Evo ga ljudi, posloženo je. Tu smo znači presložili kako je bilo, sve smo vratili, kovačci su tu, tu smo stavili jedna olova, sitna, ovdje su 20, 30, 40, 50, 60 i sve iznad 60. Ovdje su plovci, motalice, jedan flak smo tu stavili tanki, ove karike i tu imamo... selotejp čisto ako nam bude trebalo. Ovdje u ovoj kutiji, kao što možete vidjeti i sami, ovdje su mala olova i neki kvasci koji nemaju svoju kutiju. Varalice, tu su mala olova skroz. Hranilice, tu su neki kvaksi od 0,45 milimetara. Neki isto 0,45 što sam ja donio i plovci za štuku, znači ima jedno 5-6 plovaka. Tu je i svenova torba, evo ovako da vidite, tu je svenova torba. Čekaj, štapa, unutra je i držač, kao što vidite, čeka štapove da priredimo za ujutro. Evo, ljudi, moj štap je gotov na plovak, evo da vam pokažem mašinicu, to je Balzerova, flaks je 0,25, malo deblji, ali dobro. Sad idemo nastaviti dalje štapove, naređivati, sve će tek početi svoje,
Nemam još jedan svoj, onda ću njemu pomoći. Tako da da, vidimo se kad naredimo idući štap. Eto ljudi, mi smo naredili štapove koje sutra nosimo, odlučio sam da neću naređivati sve štapove jer ću njih dignit na tavan. Tako da Mario sve naredio, valjda još i ja naređuje zapravo. Samo moram olovo staviti, još i gotovo. Sve sam spakovao u torbu, tako da sam zaboravio snimit predvez. Sistem je ono potpuno normalan, kao što je u većini videa bio. Ali eto, pokazat ću vam sutra. I od mene i od Marija, Davida sistem, kakve koristimo sutra kad dođemo na pecanje. Možda budemo ušli večeras kod Davida spavati, tako da ako budemo snimit ćemo i tamo video jedan. Ovo što je već Mario pričao, reakcija kao na naše stare videe. Tako da eto. Da, to je to. Nemam šta reći više. Mi se vidimo sutra u videu, tako da da. Ćao.